Igrao si prvo polovreme po tome što te Marko zamenio, pretpostavljam da si imate priliku u nedelju da odigraš. Kako je bilo najpre ovde? Pa najpre ovde, kako i vidite, jedna veoma neuigrana ekipa, pre svega dolazi iz okružne lige, da. Samim tim nije toliko kvalitetno da nam parira. Pa nismo loše igrali, moglo je to dosta bolje.